Pozdrav, ja sam Irena Avramović, logoped i Martina Eobratičar. Kao što znate, bavimo se stimulacijom progovaranja i napisali smo puno tekstova na ovu temu i snimili dosta videa, ali sam danas odlučila da snimim video gde ću objasniti šta su reči sa značenjem. Ovo je pojam koji se spominje u svim gotovo razvojnim mapama i normama, a koji roditeljima ostane nedovoljno jasan. Naime, reči sa značenjem su one reči koje se odnose na određeni predmet ili osobu, gde dete taj pojam koristi dosledno svaki put kada želi da pozove određenu osobu, misli na nju, obraća joj se itd. Naprimjer, ako dete kaže mama, misli na mamu, poziva mamu, obraća se mami, i svaki put kada bi mu trebala mama, ono će je pozvati na ovaj način. Za razliku od prvih reči sa značenjem, kao normalna razvojna faza koja prethodi progovaranju, jeste faza brbljanja, gde dete isprobava praktično svoje vokalne mogućnosti, igra se svojim vokalnim organima i na taj način istražuje sopstvene mogućnosti. I to je sada ona varijanta kada deca govore ba, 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 ba i onda roditelji kažu rekao je baba, a u stvari on uopšte nije mislio na babu, baba nije uopšte bila prisutna, nema nikakve veze sa babom kao figurom, već je se dete naprosto igralo svojim vokalnim organima i proizvelo zvuk koji je sličan pravoj reči baba. E sad, ja sam malo čas kazala da reči sa značenjem su one gde je određenim pojmom označen predmet ili osoba. To čak ne mora uvek da bude pravilno artikulisana reč. Pa s tim u vezi, na primjer, dete ne mora da kaže čisto voda, da to bude pravilno artikulisan svaki slog. Dete može reći oda, ali svaki put kada hoće vodu, ono kaže oda, misli na vodu, želi vodu, pokazuje vodu, koristi taj pojam u komunikativne svrhe. I sada taj pojam oda, iako nije fonemska struktura prave reči voda, ona nosi značenje reči voda i smatra se prvom rečju sa značenjem. Isto tako se u na početku razvoja govora, što se dešava oko prve godine, gde očekujemo prve reči sa značenjem, često dešava da se onomatopeje tretiraju praktično kao reči, pa na primjer dete kaže av, av i pokazuje kucu, misli na kucu i označava je, ali nije kazalo kuca, nije reklo pas, reklo je av, av jer mu je tako lakše, ali dosledno to koristi da bi pokazalo određenu životinju. Nadam se da vam je sada malo jasnije šta znači prva reč sa značenjem. Porazmislite da li vaš mališan na uzrastu od godinu dana ima barem nekoliko reči sa značenjem i ukoliko se dogodi da ovo izostaje, konsultujte stručnjaka koji se bavi stimulacijom progovaranja. Nemojte čekati, zato što kada se sa intervencijom krene ranije, svaki problem se za kraće vreme razreši, tako da uz dobar savet možete jednostavno da prevaziđete situaciju koja u nekim varijantama može da uvede u razvojno kašnjenje, tako da, da bismo ovo izbjegli, intervenišemo na vreme. Ukoliko ovaj video smatrate korisnim, vi ga podelite, pišite nam svoje komentare i utiske, šta želite dalje da snimamo za vas i pratite nas na našim mrežama, YouTube-u, Instagramu, blogu itd. A mi ćemo biti tu za vas. Pozdrav!